I ono što je pokazalo da RAB sada ima svoju poziciju među udruženjima u Srbiji, to je tvoje učešće u usvajanju medijskih zakona. Čula se reč RAB-a, tvoj stav tamo, tako da evo i tu smo, da tako kažem, dobili značajnu poziciju. Jesmo, to je bilo stvarno jako značajno, nije bilo jednostavno jer od praktično stvaranja medijske strategije ja sam u svim radnim grupama i znači kako je donošena medijska strategija u toj radnoj grupi, pa onda kod donošenja jednog zakona, drugog zakona, znači svih medijskih zakona, evo sad i pravilnika, čulo se reč RAB Srbije. I ja moram da kažem da smo se borili zaista od javnih rasprava pa nadalje i trudili da negde se izborimo za što bolje pozicije kad je u pitanju radio. Međutim, u nekim stvarima smo uspeli, u nekima možda i nismo, ali smo načeli barem neke teme koje će dalje da se razvijaju. Ja moram da kažem da niko nije ostao imun na ono što smo mi govorili i da negde smo jako značajno uticali na pisanje zakona koji su negde sada već i usvojeni, a evo sada radimo pravilnike, uskoro će i novi zakoni i tako dalje. Ja sam član praktično te radne grupe i za akcioni plan, tako da sve ono što se tiče radija, RAB Srbija je prisutna i ja sam prisutna tu i ne morate da se brinete. Sve ćemo da pokušamo da uradimo na najbolji mogući način i jednostavno mi se često i čuje i vidimo, bilo online, bilo da se vidimo ovako i svaki put znamo tačno šta žele naši ljudi, šta žele radio stanice i to predstavno. Znači nismo imaginarna radio okupljanje nekih ili nismo živih 167 radio stanica koje imaju svoje zahteve.